Slave Sekić. Pođoh na posao pa rekao da snimim video, da ne snimam u kući jer ćeš da me čuješ gore. Da ti poželim brz oporavak, da što pre ozdraviš, mada ti to sve znaš, ali evo ovim putem je možda i lepše. Pa da što prije siđeš dole da možemo da pijemo kapu i da pričamo normalno uživo, a ne preko telefona. Milice, želim ti brz oporavak. Ćao! Ćao Milice, vidiš što je lep dan, je. Ajde izađi malo napad. Da se zavukla samo u krevetu. Evo ovako, ime je Štrabaga i u moje ime prvenstveno želim ti brzo oporavak, da što pre izađeš iz te sobe, da sa Milanom piješ kafu, ajde sa mnom ćeš čaj, ili 3 u 1 može, da napravimo neki ručak, prosti iz mjesta. Ajde, brzo se oporavi, što pre nam se vrati. Milice, ozdravi nam što pre. Mislimo na tebe. Milce, brzo da ozdraviš, da ti prođe korona. Opet idemo na planine, evo za jedno, dve, tri nedelje bit će prilike, pa opet da se izgubimo negde, Bože zdravlja. I još ti želim da djeca više ne beže od tebe kad se pojaviš na ishodnik, da ne vrište, da ne plaču. To moraš malo sama da poradiš, sama da radiš na tome. Tako da, brz oporavak ti želim. Desico mi, da mi ozdraviš što pre, čoveče, koja korona, nema korone. Da, samo da budeš u planini, znači. Šuma i to je to. Razumeš? Ćao, Micka. Da, ovako, znam da ti sad dani sporo prolaze i da je sve onako tmurno, ali ovako jedan savjet za tebe. Zamisli da si u bioskopu sama i da imaš čitaj taj repertoar filmova i serija koje možeš da puštaš, a da ti pritom niko ne remeti taj mir dok gledaš. Ovo je jedan savjet, možda jedna mala šala, znam da nije lako, ali kao i svi, tako i ja želim zapravo da se što pre oporaviš, da ovo vreme što pre prođe i da konačno možemo da prošetamo i da popijemo kafu. Dobro, Micika, znači ajmo u planine, čoveče, znači ne mogu da idem nigde, evo me ovde suviše postalo meni da bude dosadno, jer ja gde god da hoću, ja stvarno ne mogu bez tebe. Znači kad te molim, Micika, ozdravi što pre, zbog zašto, dosta stvari je ostalo na listi da uradimo. Dosta stvari je ostalo na listi, ja te molim bar za kraj godine, pri kraju godine, da se malo više posvetimo avanturama. Tako da, Micika, ljubim te i ozdravi nam što pre i gledajte filmove što kaže Sanjica. Ljubim te, ćao!